いい山君、ノービビデオ。Obilazak manastira Kovid. Javili se u Bačkoj. Pogledajte prirodu. A ovo je deo za automobil. Sad smo u obilasku. Ajmo za video. Like. Subscribe. Bravo. Nastavljamo dalje. Ulazimo u deo prema manastiru. Pogledajte kako lepo sveće. Lepa priroda, lepo sve i ovo je ljudić. Sad ćemo vidjeti kako izgleda i u samom manastiru. Da vidite tu napadu. Nadam se da ću vam dozvoliti snimanje. Naš pravi manastir koji se nalazi u gradu Kovilj u Bačkoj.